Propustili smo da na trgu ispratimo onu čistilicu koja svakog jutra uređuje centar Beograda. Trg i sve ostalo u Beogradu jutros izgleda sjajno zato što je lepo vreme. Imamo vetar koji obezbeđuje čist vazduh i dobru vidljivost, ali imamo i sunce, konačno aprilsko sunce koje je posle onog snega koji smo imali poželjno. Dobar je dan u Beogradu, svaki dan u kojem je Dunav plav. A jutros to jeste slučaj. Temperatura najviša dnevna danas do 17 stepeni. Pozivam vas sada da zovete broj 3612111 i da pitate sve što želite o životu u gradu. To je važno da se javno čuje vaš glas. Važno je da zajedno pomeramo stvari sa mrtve tačke. Važno je da kao građani, ali i mi kao televizija, budemo angažovani u našoj zajednici koja se zove Beograd i koja se neprestano menja. Da se menja na bolje, trudimo se zajedno u ovom segmentu, ali kroz ceo naš program. Inače, važna stvar, morbidno, što je to prvi odgovor, ali neizbežno, u životu svakoga od nas, jeste da je situacija takva da u glavnom gradu godišnje nedostaje oko 4.500 grobnih mesta. Svi koji umru moraju biti sahranjeni, ali pošto nema mesta na zvaničnim gradskim grobljima, onda funkcionišu ona privatna i poluprivatna po njivama u nekadašnjim selima, sada gradskim naseljima. Mnogo vas javljalo se poslednjih meseci da prijavite da se grob grobno mesto naplaćuje, na primjer, u Leštanima i do 3.000 evra. U prestonici godišnje, rekao smo, fali 4.500 grobnih mesta. Pre tri godine planirano je da na teritoriji Beograda budu napravljene 4 nova groblja, a to su Lešće 2, Bežanija 2 i groblja u Kaluđerici i Batajnici. Prvo bi trebalo da bude Kaluđerica završena, i to je oko 1700 grobnih mesta, ni to neće dugo biti dovoljno, a onda se ide na Batajnicu, tu je trenutno faza projektovanja. Novo groblje između Kaluđerice i Leštana inače trebalo bi da ima upravnu zgradu, kapelu, prodavnice cveća i pogrebne opreme. To groblje trebalo bi da ima 7000 mesta. U nadležnosti, inače, komunalnog preduzeća pogrebne usluge bit će i groblje za ljubimce, a u roku od mesec dana organizovat će se posebna tehnička služba i statut uskladiti sa novim nadležnostima. Ukratko o tom pitanju koje vrlo često postavljate poslednjih meseci. Dobro jutro. Alo, dobro jutro. A kako ste vi energični od jutra, stoje dobro. Slušam vas, izvolite. Ovde Petrović Radosov iz Pupina u 17 umirio. Aha, pitanje je... Ja bih htio da prijavim, gradsko zelenilo nije odnelo lišć ispred zgrade. Gumila lišć je počela da truni. To je februar, mart, sad je april. Zvao sam gradsko zelenilo, kar je prijaveno. Kažite mi samo, ponovite mi samo adresu, molim vas, gospodine. Petrović Radosov, Pupinova 17 u Mirjevo. Pupinova 17? Da. Dobro. I to stoji već koliko meseci, šta ste rekli? Mart, evo sad je april, tako stoji. Zvao sam gradsko zelenilo, prijavio. Ništa kad je prijavio. Pisao sam primedbu, gradski sekretarijat za komunalne inspekcijske poslove. Ona kad je biće urađeno. Međutim, evo i dan danas tako stoji, sneg pao, lišće počelo da truri. Pretvara se u đubre. Za račune ne pominjuju, a mi smo izbaceni na sporedni kolosek kao da ne postojimo. Ja ne znam kome da se obratim da se ovo lišće, ovo đubre iznese ispred zgrade. Pa evo nama, dobro ste uradili što ste nama, mi ćemo dalje da javimo zelenilu i čistoći da vidimo ko je nadležan. Dakle, Pupinova 11, jesam dobro razumio? Molim vas ko brata da ja kada otvorim se vas, ja gledam u đubre. Ja bih više volala da me zamolite kao sestru, ali u redu je, ako sam brat, onda sam brat. Ove mlađe generacije će to bolje razumeti. Hvala vam mnogo što ste nam se javili. Prijavit ćemo i pokušat ćemo da ispitamo šta se tu desilo, ko je propustio da uradi svoj posao. Jedan nam gledalac piše da nije odgovor kad kažemo čekamo odgovor i da nije odgovor kad kažemo ne zna se kako će ovo da bude rešeno. To jeste odgovor.
To nije rešenje, možda nije rešenje, sigurno nije rešenje, ali jeste odgovor koji pokazuje da se i mi i Beokom servis i gradske službe bave određenim problemom. Ne može sve da se stigne za 24 sata, nekad i za 24 dana, ali smo dužni da kažemo u kojoj smo fazi. Izvinjavam se, gledalac se žali da mu je u februaru naplaćena jeftina struja kao skupa. Kasnije se pokvarilo brojilo i sada meri samo jeftinu struju. Uputio je reklamaciju na Banovom brdu i rekli su da će da pošalju ekipu, ali do danas na Draganovu adresu nije niko došao. A distribucija odgovara da su na teren izašli 10. aprila, Aleksandra Vojinovića broj 98A, konstatovali da je merni uređaj neispravan, odmah otvorili nalog za zamenu neispravnog brojila i u najkraćem roku služba za održavanje mernih mesta izvršit će zamenu mernog uređaja na toj adresi. Dakle, Dragane, očekujte ih uskoro i javite nam kad budu promenili brojilo. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Ovde Zorica. Sanja, imam jedno pitanje. Juče sam čula da Srbija šume daju za penzionere i za uopšte građane drva, pa da je počeo upis. Ali ja nisam, pošto sam ja slepovida, ne znam broj telefona njih, jer ja sam se prošle godine prijavila i nisam dobila ništa. Jeste, bilo je saopštenje da penzioneri, bilo je saopštenje da penzioneri mogu preko Srbija šuma da nabave drva za ogrev, tražit ćemo od Srbija šuma da nam saopšte preko kog to broja ide i kako. Kažite mi samo, jel vi živite sami ili bi neko imao za vas da se time bavi? Pa moji sinovi rade, ali ako ja pišem to, da će oni doterati, pa ću ja da platim da mi neko... Kad dođe s posla, ako je potrebno da neko dodatno nešto komunicira, da znamo, dakle, da možete... Ne, može, sin ima pacemaker, ovaj stariji, ima infarkt, ovaj mlađi se radi od uveću do uveće, bori se za život. Sve razumem, svi se borimo, samo kažem da probat ćemo da vam dostavimo ako ne budete mogli vi, da neko od njih da okrene taj broj ako je potrebno nekad odatak. Ja inače ne izlazim iz kuće jer meni treba pratioc, tako da... I jedno pitanje, ja sam dobila odgovor ono u septembru kad sam pitala za ono stajalište. Dobro. Vaš kolega mi je rekao da ne postoji stajalište. Stajalište postoji. Koje stajalište? U 13. oktobra preko puta broja 11 u Resniku. Postoji stajalište, ali mi ne možemo da stanemo ispod tog stajališta. To je mnogo blata. Meni je žao ovih vozača. Kad je čist autobusa, mi moramo blatati sa decom i sa unučićima da uđemo. A to smo vi i ja pričali. Jesmo mi pričali o tome otkud blato na tom stajalištu, pa ste mi vi rekli da... Mnogo, Sanja, to je nenormalno. Da, odgovor je bio zvaničan da to nije, da to nije zvanično, da to nije, dakle, regulisano stajalište. Hoćete da pitamo ponovo? Pa ja bih htjela, zato što... Koje linije tu staju, kažite mi? Staje 94, 504 i 47, sve linije. Kako se tačno zove stanica? 13. oktobar... preko puta broja 11. Ne, ne, znate ono kada aparat najavljuje koje je sljedeće stajalište? Šta kaže kad je na tom stajalištu? Ulazak u Resnik. Ulazak u Resnik, dobro. Ulazak u Resnik, smer ka Resniku, ka zadnjoj stanici, znači, jel? Da, ka zadnjoj stanici. Razumeli, hvala vam mnogo, srdačan pozdrav. Hvala i vama. Izlaz kružnog puta prema Petlovom brdu, Rakovica, Milan i mnogi drugi su se javljali u vezi sa tim kružnim putem i naseljima oko njega. On je prijavio konkretno da to automobili jure, nema pešačkog prelaza, nema ležećeg policajca, ne mogu da pređu ulicu ljudi, a posebno ne mogu da pređu deca, đaci. Predlog za obeležavanje pešačkog prelaza i postavljanje ležećeg policajca na ovoj lokaciji Beokom je prosledio sekretarijatu za saobraćaj i čim oni budu napravili analizu na terenu, Milane, vi ćete biti obavešteni. Ili lično, ili preko nas. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Predrag je ovde. Teo bi da postoje, kad bude Šapić malo razjasnije, da postite pitanje, nisam to čuo da neko pitao, a nije on i pomenuo, da u vezi i ovih bolesnih osoba ima lakše i teže bolesti sa epilepsijom, ovim paralizama i što ja znam, mogu sami se kreću, a ima koji ne mogu, mogu ponekad, a ne mogu nekad nikako, moraju da imaju pratioca. Neko mora 24 sata kao kad. E pa sad, ima situacija, kažem, ti koji mogu nekad sami, nekad ne. I rečeno je da se nosi za njih lekarski izveštaj. Zašto mi ne bi dobili kao penzioneri doživotne
ili dok smo bolesni, to što kažem doživote, teško se to leči u principu, te bolesti navedene i nisu samo te dve. Neke kartice za autobus godišnje ili doživotne ili barem godišnje, jednom godišnje mi nije problem da izvadim, ali mislim, ovako... Šta je posljednje što ste čuli, šta je posljednje, a koje je posljednje uputstvo bilo koje ste čuli u vezi sa vašim tim statusom, da nosite lekarski izveštaj? Zvanično je da još iz doba Đilasa pa na vamo, kada je on bio gradonačelnik, kad su počeli te kontrole, bus i ostalo, bilo je da imaš lekarski izveštaj uopšte. E onda je bilo da imaš poslednji, da ne bude stav, ne znam, 5-6 godina, možda si umeđu vremena ozdravio isti, ja znam. Ja uvek nosim da li on sta 3 meseca, 6, nebitno, poslednji, u roku, jer možda pogleda, piše dole na kraju kontrola za toliko i vidi da li ste ko ne. Da, da, dobro, dobro, proverit ćemo. Da malo je nezgodno to da vi sad vadite, pohabaće se, to sa lekarskim izveštajem nije dobro, dobro vi pitate. Ja konkretno nisam, recimo, bio u vojsci, iz tog razloga, pa ga nosim, dobio sam vojnu knjižicu na kovu koja ima pečat, to im može biti dodati dokaz, trajno nesmušno za vojnu službu. Ne, ne, morate imati, dobro ste pitali, morate imati neke kartice, pitat ćemo gradonačelnika. Ja sam bio bus 20 puta i sa drugarom i sa pokojnom majkom i kažu nemamo, ne, to je bilo ranijih godina sa majkom i pre jedno dve godine tri sa drugarom i postavili to pitanje zašto nemamo i kako to imaju penzioneri recimo koji ne moraju da imaju kartice dok je bilo ono da ne moraju plaći, pa ovo sad 47 dinara. Šta rekao, teško je nama dati, rekao, 47 dinara. Pitaćemo. I koje su to kategorije i koji su to, da kažemo, nivoi invalidnosti ili onesposobljenosti za život i rad u okviru kojih se daju te povlastice za prevoz? Pitaćemo sve to. Kad dođu, vidim, primetio sam iz unutrašnjosti, kad dođu kod lekara, ljudi plaćaju, a ne bi trebali vidjeti se da okom se vidi da vodi dete čoveka od 30-40 godina, njeno dete, majka vodi i nije više dete i vidi se vidno bolesno nečega, a kontrolor neki uzme i cime i karta. Ja bih ipak voljela da to bude nekako stabilnije regulisano od toga vidi se, zato što mnogo toga što se vidi ume da bude varljivo, podmetno, to znamo da je bilo da se uvedu kartice, samo da se čvrsto utvrdi kriterijum. Kako sam ja 20 puta intervenisao i jedno sam bio na Dorćulu, jedno sam bio u Beograđanci. Međutim, nije ništa odredovao. Pitaćemo ponovo gradonačelnika i tražit ćemo da se nekako trajno i civilizovano reši to pitanje. Hvala vam mnogo. Slađana je pitala za stanove za izbeglice i raseljena lica na Novom Beogradu. Trebalo je odavno da počnu radovi na njihovoj izgradnji u jednom novom bloku, ali je to iz njoj nepoznatih razloga stopirano. Zašto? Nije reč o komunalnom problemu, a mi imamo uvek molbu kada je reč o pitanjima koje se odnose na izbjeglice, raseljene lica, njihov status i pomoć koju mogu da računaju da se javite Komesarijatu za izbjeglice i migracije Republike Srbije. Njima, pre svega, oni su zaduženi za sva pitanja koja se odnose na izbjeglice i raseljena lica. Sada izlazimo kratko iz studija. Naša Tanja ima informacije o radovima vodovoda danas. Ekipe su u Rakovici i na Vračaru. Koje su adrese i koji radovi u pitanju, Tanja? Jeste, Sanja, zbog planiranih radova na redovnom održavanju mreže, danas stanari Vračara, dela Vračara i Rakovice ostaće bez vode i to na Vračaru od 8:30 do 18 časova neće imati vodu stanovnici ulice Janka Veselinovića i ulice internacionalnih brigada od Petra Kočića do Janka Veselinovića. Kada je u pitanju opština Rakovica, vode neće biti od 8 do 24 časa i to u ulici Đuje i Dragoljuba od Gočke do broja 26. A ja bih, pošto se nalazim ovde u centru grada, još jednom da se osvrnem na saobraćaj u gradu. Mogu da kažem u odnosu na jutros oko 6:30 da je za nijansu intenzivniji saobraćaj, ali svakako neka moja procena da se oseti
da je danas mnogo manje vozila nego prethodnih dana. Znači, ovaj duh praznika, evo, već se polako osjeća. Ulice su praznije, pa možete i da vidite i sami iza mene. Mirno je, tiho, nekako već je svečano u vazduhu. Sanja? Da, vidi se polako da ulazimo u praznične dane i raspust je školski u toku i Velika sreda. Ti dani, u stvari tišine i analize nas samih i naših grešaka ili naših dobrih dela su obavezni pred praznik. Za one koji veruju, za one koji ne veruju, ovo je dobra prilika za putovanja i nije ni važno u stvari koliko ste formalno verujući ili ne, koliko ste deklarativno verujući ili ne, ako ne činite loše stvari. To je neka prva kategorija i prva kvalifikacija. Još dvoje gledalaca uključujemo preko broja 36121111. Dobro jutro. Dobro jutro. Slušam vas. Da zamolim nešto. Ja se javim iz Dimitrija Tutovića 10, ostavila sam podatke. Do nas je zgrada stara preko 100 godina, koja treba da se ruši, ali to su neki sudski sporovi. Useljen je jedan od stanara koji tako đubre pravi, takav smrad se osjeća. Mi smo zvali komunalnu, pa su oni dolazili, međutim nisu mogli da uđu, zaključano je bilo, pa su rekli da su oni videli da to nije ništa strašno. Verujte da je takav smrad se širi, imamo malu bebu, dve male bebe ispod mene, ne možemo da otvorimo prozore. Kako vi znate da smeće ima, a komunalno utvrdila da smeće ne? Zato što kao prošli su, onda je taj šef koga smo mi zvali, on je rekao, meni su kolege rekli, ja kažem, izvinite, da li vi ne lažete ili oni vas, nemam pojma i više nisu hteli uopšte da dođu. E sad, šta možemo mi dobrati? A kako vi znate da tu nešto u tom stanu nije redu? Po tom mirisu? To je miris, pa da, ja gledam, moj jedan deo stana je okrenut prema tom dvorištu cele naše zgrade i to je đubrište, on loži neki pepeo, pa to sve od gore stavlja. To hoza da nema i pacova. Čekajte, samo sekund jedan, dakle, to nije stan u vašoj zgradi, ne, nego dvorište do vaše zgrade. To je sa ulice broj 8. Ja sam Dimitrija Tutovića 10, a oni su broj 8. I to je susedno dvorište u stvari? Susedno dvorište, je. Ko živi još u tom dvorištu? Samo jedan čovek živi tu. Jedan čovek? Jeste, koji se nešto sudi, pojma nemam pravo da vam kažem šta je prava istina. Na, to sad i nema veze. Dakle, vi imate taj neki neprijatelj miris, jel? Jeste, kako da ne. To je đubreta, ne pitajte koliko. Molili smo ga da mi pozovemo neki kontejner da dođe da izbaci, nije prihvatio. Nažalost, nikomu ne može da mu zabrani da skuplja šta god hoće u svom dvorištu, dok ne ugrožava druge. E sad, taj moment ugrožavanja je vrlo rastegljiv. Da. U smislu, da li je vama taj miris neprijatan na nekom drugom? Nije. Koja inspekcija i koja služba može to da utvrdi? Da, da. Šta možemo mi da uradimo? Ne znam, to se ja pitam stalno. Šta da uradimo svi zajedno sa lošim komšilukom? Znam. Ne samo u vezi sa tim problemom. Znam. Tamo gde ja živim, tamo je, na primjer, minsko polje od ovih pasa koje ljudi vode. Mogu da mi... Bukvalno je opasno po zdravlje da hodate ulicom. A recimo da je neka kao centralna gradska zona. Ne recimo, nego onako, najstrožiji centar grada. I sad razmišljam, ko će ispitati ikad i ko će biti odgovoran za sve infekcije, crevne bolesti, infekcije prljavih ruku, prljave podove u stanovima, a naši ljudi misle da je seljački, da je glupo ako se izuvate kad uđete kod nekog u stan. A kad bi znali šta sve unesu sa ulica, samo se nadovezujem na vašu temu. Koliko nas neodgovorni ljudi ugrožavaju? Dakle, vas, vaš komšija ugrožava time, dimom, neke druge komšije nas ovim, neke treće komšije bukom, to nam prijavljaju gledaoci. I šta kaže, komunalno neće da dolaze više, jel? Da, pa ne, uopšte više nisu hteli, kaže, mi smo videli, a nisu videli, jer je zaključana kapija. Pa ne vide oni da to s polja nešto viri, da. Ne, može da se vidi, zato što je to dubina. Ali razumite, ako ne viri, ako ne prevazilazi granice, gabarite dvorišta, nema pravo niko da ga dira. I sad, hajde zajedno vi i ja da razmišljamo šta da radimo, šta da prijavimo. Da, taj dim, koliko se to vidi? Je li to neko otvoreno ložište ili je to iz dimnjaka? Šta je to? On iz dimnjaka, ko zna šta loži, ali ajde to manje više, noću loži. Da, noću loži. Noću loži, onda tu u dvorištu je haos.
Da, ne, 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 to za haos u njegovom dvorištu ne možemo mu ništa. To smo apsolvirali, dakle, ima pravo da živi kako hoće dok ne ugrožava druge. Dakle, šta da prijavimo mi sad? Neprijatan miris i dim iz susednog dvorišta. Jeste, ako može komunalna dođe pa da mu kaže da to skloni, eto, da to prestane da radi, da, dobro. Hajde da vidimo da prijavimo tako za adresu Dimitrija Tucovića broj 8. Jeste, jeste. E, lepa vam je ta adresa, lepa vam je ceo kraj u stvari. Molim? Lep vam je ceo taj kraj Dimitrija Tucovića na početku. Jeste, pa ja sam se rodila ovde, ceo život živimo ovde, ali eto. I sad razjasnite mi, jeste vi već Bulbuder ili ste centar ili ste Rooseveltova, kako se vodi? Pa vodi se kod podvožnjaka Rooseveltova, to je tačno na kraju podvožnjaka, tačno na samom kraju. Dobro, želim vam da vam preživi taj vaš kraj. Niste još, da jeste dobili ponudu od investitora za novu zgradu? Ne, to oni nešto, pa ta gazderica koja je nasledila, ona nešto, nemam pojma šta je prava istina. Znam da su oni isplaćeni davno, pre 30 godina. Znam ja da u tom kraju postoji mnogo ljudi koji su nam se javljali i žalili da propada, da kažemo, taj stari duh tog dela Zvezdare, pošto već jeste Zvezdara, je li tako? Jeste, tačno, opština Zvezdara. Ništa, hajde da vidimo šta može da se uradi, da prijavimo taj neprijatelj miris i dim od komšije. Hvala vam mnogo, sve najbolje vam želim. I da ostanete na svojoj. Da ostanete na svojoj adresi. Gledateljka je pitala kada će biti renoviran dom zdravlja u Šilerovoj ulici. Pitanje smo uputili domu zdravlja Zemun. Još uvek nismo dobili odgovor, ali da znate, Snežana, da na tome radimo i da ćemo imati, nadam se, vrlo brzo i konkretno javljanje. Videla sam dok stižu, a mnogo stiže Viber poruka, uglavnom se odnose na pitanje gradonačelniku za prevoz, ali jedna žena se javila i rekla je samo da je pronađem sad, imam nešto lepo da vam pokažem. Tako je napisala. Da, kaže samo da vas pozdravim i poželim srećen Uskrs. Duška u potpisu, šaljem lepe fotografije sa obale u Karađorđevoj. Duška, vi ste najpozitivniji lik jutros. Samo da ja navestim lepo da se vidi ovo cveće koje ste vi snimili. Evo, ako će biti bolje. Gledateljka nam je poslala predivne kadrove jutros iz šetnje Karađorđevom ulicom. Preporučujemo istu aktivnost svima koji mogu da se spuste do reke. Duška, vama sve najbolje i velika zahvalnost za ove fotografije. Ako vam nije daleko da dođete do nas u Cara Dušana u Zemunu, poklonit ćemo vam jednu knjigu. Lepu knjigu, u skladu sa vašim slikama. Poslednji gledalac za ovo jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Javljam se iz naselja Rušanj. U glavnoj ulici 13. septembra, broj 40, živi i dotična gospođa pod imenom Mika. Ne, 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 nećete reći ime dotične gospođe, jer ne znam ni ko ste vi, a ne bih da se viđemo na sudu. Kažite mi u čemu je problem, bez pominjanja identiteta. Okej, okej. Ona drži više od 15-ak kerova, pasa, koji non-stop ugrožavaju stanovništvo okolo, tako da roditelji moraju djecu da vode u školu, da ih sačekuju, pošto je škola u blizini, znate. Dobro, kažete mi, jeste je prijavljivali nekome? Reći ću vam samo polako, idem redom samo. Ne, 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 red je takav da mi prvo kažete, izvinite gospodine, ima neki red koji mi određujemo, zato što smo mi vaši domaćini. Kažite mi, da li ste građanku, gospođu, prijavljivali nekoj nadležnoj službi? Prijavljivala je čerka od njihove komšinice. Ma nema veze, samo mi kažete je li prijavljivana, gospođo, nekome i kome je prijavljivana? Je prijavljivana, a evo, mi kao građani smo prošle godine predali 18.07.2022. godine Upravi za zajedničke poslove republičkih organa pisarnici pod brojem 1035 peticiju i prijavu protiv dotične gospođe koja stvarno ugrožava, ali najviše ugrožava baku koja je ispred njene kuće u broj 38 živi sama, ima 86 godina i u njeno dvorište i na vrata ti kerovi non stop preskaču i jednostavno jednog dana može doći do neželjenih posljedica da je... Samo mi još jednom ponovite, molim vas, dakle tačnu adresu na koje je taj problem... Tačna adresa je... To je ulica 13. septembra, broj 40. U Rušnju. Da.
Dobro. A čerka te gospođe je prijavljivala više puta ovih zadnjih godina, međutim, tu se izađe i kaže kerovije nisu ujeli, kerovi ovo, građani su prijavljivali ovako, kao ja, na primjer, prijave, međutim, to ništa se nije regulisalo. Opet, ako ona u svom dvorištu drži pse, niko nema pravo da joj brani ako oni ne ugrožavaju nikog drugog. Ako je ugrožena bezbednost nekome, onda tu bi trebalo da reaguje i policija i neke druge službe, ali da ja ne pretpostavljam. Policija je izlazila više puta. I utvrdila da niko nije ugrožen. Šta? Niko nije ujeden. Aha, a kad bude ujeden, onda će da dođu. Da vide koliko ima krvi. Da, dobro. Ponovit ćemo mi prijavu. Hvala vam mnogo što ste nam se javili. Da vidimo mi ko je nadležan tačno za to da spreči držanje pasa u dvorištu, ali opet ponavljamo, nema sad nekog ograničenja koliko pasa neko može da drži ako nisu opasni, ako nije bilo incidenta do sada. Ako se samo plašite da bi nešto moglo da se desi, onda je to, da kažemo, stvar nekog dogovora sa komšijama kako ćete da rešite problem. Hvala vam mnogo svima koji ste se javili u okviru rubrike 5 pitanja, 5 odgovora.